Problem često ne govori. To je najćutljivija stena. Nema i teška. Ako učiniš da se problem, tvoj ili tuđ, oglasi, da ti progovoriš o njemu, stena se razlama u oblutke od kojih možeš da praviš žabice i pošalješ ih u svet. Niko od nas nije sam i niko nije stena. U talasima reči, pogleda i pokreta učimo da plivamo, ronimo i lovimo. Škola pametne komunikacije 2. godinu zaredom okupila je mlade iz nekoliko različitih udruženja i čak 2 srednje škole. Pokrenuli smo je svesni toga da oni koji su drugačiji, zbog načina svog odrastanja i odnosa sredine, često ne veruju u sebe, u svoje misli i reči i, što je još važnije, u svoje mogućnosti. Sa druge strane, želeli smo da što više mladih ljudi, onih koji će jednoga dana biti uspešni i moći da odlučuju o važnim pitanjima, provode vreme i razmene iskustvo sa pripadnicima marginalizovanih društvenih grupa, mladih sa smetnjama u razvoju. Želeli smo i uspeli da kreiramo vreme i stvorimo i ulepšamo prostor za njihovo međusobno prijateljstvo, za akciju, humanost, empatiju i samopouzdanje. Tokom prethodnih meseci mi smo kroz igru, pesmu, glumu, šetnju ili stvaralaštvo sticali i vežbali nove veštine predstavljanja sebe, obraćanja drugima, rešavanja konflikata. Naučili smo kako da vladamo neizgovorenim i izgovorenim porukama, kako da ih ispravno razumemo i kuda da ih uputimo. Vežbali smo kako da razgovaramo sa sobom, a kako da se obratimo mnogobrojnoj publici, kada se nađemo pred fotoaparatom, kamerom ili na pozornici. Kako da podignemo zavesu pažnje sredine i uperimo njihove poglede ka nama. Darivali smo i primali darove. Učili jedni od drugih o pravim vrednostima dana i života i o načinima da se osmehnemo i poverujemo. Učili smo kako se hoda kroz šumu simbola i kako sve može da zvuči tišina. Reči mogu biti naše igračke, naši saveznici ili neprijatelji. Drugog možemo stvoriti, što je lakše, ili ga prosto upoznati, što je često veoma teško. A drugi nam je potreban kako bismo razumeli sebe. Reči, one u nama izgovorene, ili samo svesno ili nesvesno pokazane, stvaraju most ka drugima, ogledalo ka nama i ulaznicu za svet. A sve izgovorene reči, kako je već davno napisano, ostaju da lebde nad nama, u vazduhu, zauvek. Zato, kažu, ptice nikada i ne lete u pravim linijama. Svako od nas će se već sutra, kada pogleda pticu ili ugleda prolaznika, kada posumnja u sebe ili ostane bez teksta, setiti prijatelja sa kojim je vežbao načine i stvarao razloge. Zato se danas završava samo škola. Pamet i veština razvijaće se i dalje, a komunikacija ostaje kao sredstvo i kao cilj, kao postignuće i kao garant smisla, vere u ljude i u bolji svet.